Božko, ljubi. Sine, dobro. Pa šta više da obučem sad? Idi u školu god. To ti najbolje stoji. Jel ja čujem peta, stalno me zeza. Pa kipi voda. I trebaju mi nove farmerke, sve su mi male, sve. Ma ne jedina, gojila sam se ko prasa. Nemoj sine, u pubertetu je, mora da jede. I ja sam bila u pubertetu, pa nisam jela sve što mi dođe pod ruku. I ja sam u pubertetu, ja sam u pubertetu, pa šta? A ja sam u devetom mesecu. Puca mi glava. Svako jutro molim za tišinu, ali ne vreći. Ko mi je uzeo traku za kosu? Ti. Brže, brže, brže.
Šef te već tražio. A ovo je tvoj pacijent. Van, a vi počeli bez mene. Pa ti uvek kasniš. Policajac sa Beverly Hillsa, drugi deo. Igra Eddie Murphy. Tebe ništa nisam pitao. I da čutiš. Izvijem. Baš sad. Vidi, možda se kamera poremetio. Kanal se nije poremetio, kaseta nije u redu. Jel mogu ja da pogledam, to mi je zanat. Izgleda je otišla magnetna glava. Daj mu šef cigir. Samo malo. Šef zove, požurite. Gde sada baš? Idemo da ti pade nešto na pamet. Neću ništa da radim, ajte. A znam da imam mnogo nerešenih slučajeva. Ali verujte, trudimo se koliko možemo. A i sami znate, nemamo dovoljno ljudi. A mi smo najbolje opremljeni. Da, razumem, da. Jesmo li svi tu? Dobro. Vi znate onu moju omiljenu poslovicu. Riba smrdi od glave, a čisti od repa. Nisam na tu mislio, Simiću, nisam na tu. Mislio sam na onu. Načelnik je velika riba, ja sam mala riba, a velika riba malu ribu. Ali, pre nego što načelnik mene proždere, ja ću prožderati vas. Jer u ovom slučaju vi ste male ribe, a ja sam velika riba. Tražim maksimalnu angažovanost, maksimalnu odgovornost prema radu i maksimalnu hrabrost. I maksimalne plate. I nikakve privatizacije, kašnjenja i dobacivanja, Simić. Ej, Mali, kuda sa ti? Ja sam iz servisa, nosim ovo na opravku. Odlično, znaš šta, ima jedan star jej. Čim se ugreje, slika se suzi s obe strane. PC80, visokonaponski otporni. Jel ti ima neko kod kuće da pokupim? Bro? Žena mi je na poslu, ali sin mi ide posle podne u školu. Sad ću da mu javim da će svrati. Odlično. Evo ti adresa. Baš dobro što si navratio. I molim te da bude što pre gotovo. Nema da brineš, bit će ko nov. Jao, pojde mi zave! Jesi vidio jednog riđeg sa videorekordera? Ona je servis. Pa kakav servis, sunce mu kalajsano. Tebe. Da, molim. Kad? Odmah dolazim. Zaustavi. Stani! Izlazi! Brzo! Vrati to. I da slaviš današnji dan. Brzo na Petlovo brdo. Oj! Pusti ga, uvatit ćemo ga drugi put. Žena mi se porađa, požuri.
Ja sam, izvolite, šef. Približavamo se Petlovom brdu. Molim? Žena mi se porađa, pa sam mislio... Službenim kolima na porađaj, a? Ko te tero da praviš decu, kad nemaš... Slušaj me pažljivo, Simiću. Ukoliko s mesta ne vratite kola, i ti i ova idete na disciplinsku. Vrati kola, pa idi pa se porađaj. Ne znam, snađi se! Platit ću kaznu. Kolo sam registrovao na Petro, ima na Sendro. Neboj se, ovaj će od nas sve policajce u gradu. A inače ima nas osmora, niste računali Sašu. Računao sam kako ga nisam, tako Sašinka? Šipak, ja sam David. Šta ti je? Šta se biješ? Ne bijem sve, nego bijem tebe. Saša je naša beba koja tek treba da se rodi, zato vozite osmora. Boga mi, gospođo, svaka vam čast, tako mladi ste, toliko dece. Nisu to moja deca. U stvari moja su, ali ja nisam svima majka. Čekaj, ne razumijem kako vaša su, ali nisu svima majka. Moja su, ali ja sam prava majka samo Saši. A Saša ovo što tek treba da se rodi. Bravo, genije. Sonja, budi pristojna. Boško, limun! Pa nismo limun, kone limun! Stani kod one radnje. Tata, ne, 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 jedno po jedno, ne, mogu sve da popamti. Ne, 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 u redu. Mama, idemo ovde na autobus, zakašnjeć. Dobro. Ćao, ljubavi. Drži mi pesmu, bit će sve u redu. Neću dugo. Ćao. Zgodna devojka. Paziš, Valera. Sram te bilo, Sanja. Ma neka, gospodin, šale se, deca. Izgleda da počinje. Šta počinje? Porođaj. A? E, nemojte, molim vas. Nećete valjda ovdje u kolima? Gde je bre ovaj vaš? Da krenemo? Moramo, sačekamo se tada vrati. A šta ako se ne vrati? E, ja otkidam od straha kad vozim trudnicu. Majke mi, čovječe, ja sam mlad, bez iskustva. Gospođo. U redu je. Prošle godine mi se jedna porodila u kolima, čoveče, rodila ćerku, zvala me da budem kum i posle počela da tvrdi da je dete moje. Zamisli. Aj sa kako čovjek da zna da žena nije udata? Godinu dana sam se ko manijak vukao po sudovima da dokažem da dete nije moje. Boško! Boško! Dete da stvarno počinje. Krećemo. Ali moramo da sačekamo da se tata vrati. Čekaj, a šta ako se ne vrati sva ova deca? Pa gde ste, pobogu, pa znate da je počelo? Važno je da se nije završilo. Gdje je jasno? E, ima sude s onim svojim pilom. Ma kakav sude? Hvala, biti sude. Slušaj, Sejo, ovako dalje ne ide. Otac ti je dao rok do danas. Danas ti je zadnji dan. Minja, reci ko te prevari. Ovoga mi krsta nećemo mu ništa, samo da znamo ime Nesolju. Slušaj, Sejo. Jesmo li ti rekli nešto za prvo? Ništa. Dobro, za drugo je bilo i ovako i onako. Ali malo. Ali treće da rodiš, pa da mu se otac ne zna, dok je Vučića, tako biti ne može. Ne može, sigurno. Brže, Davide, brže! Boško! O, zdravo, Sinju. Zdravo, opet ti, vidi njih kolike su porasle, pa ti si prava devojka, a ti, ti, ko da si se juče rodio. Tanja, dušo, pa znaš li ti da si ti bila najveća beba u porodilištu, a? Gde ja sam? Pa Smiljo, molim te, požuri. Evo, sunce moje, sad će Smilja pa, tebi da otvori pa. Karton, nemoj se ništa plašiti. Hladimo. Neću da ti uzimam pare, muško 100%. Ti ko ultrazvuk. Žao mi da ti uzimam pare, ali kad insistiraš, muško, kuda nas porađa? Doktor Rakić. Ana, porađa doktor Rakić, bit će sve u redu. Idem da ga pozdravim. Ljubi. Ajmo ženiti. Lako, tako. Ćao. Stiži.
Stiže pečenje. Da, Sašu. Šta ti to piješ? Sokut, prošće. Kakav sok ovo je vino? Pa zar vino nije sok od grošća? Jasna, molim te, odnesi ga u krevet. Vidiš da se napio. Ajde, popio samo dva gutlje. Rekao sam, nosi ga u krevet. Samo da spremim note za sutra. Dođeš u ponoć da spremaš note. A on nije u ponoć, nego u 11. Dva sata putujem u krevet. Aj ti, tata, što si nervozan, pa odvešu ga ja. Ti večeras pereš sudove. Pa čao, nisam pijem kevin! Sramota. Kako vas nije, bre, sramota? Kupim sve, aranžiram kako valja. Hoću da zajedno proslavim ovaj dan, a vi, to mi je hvala, jel da? Izvini, tata. Ne znam šta mi je. To si na tebe, gospodice, odnosi. Dosta. Da vidim šta ti to čitaš. Daj mi da vidim šta čitaš. Pusti. Ljubav u šestoro. Jesi li ti normalno? U tvojim godinama. Bolje da čitaš kako se kalio čelik. Ja. Šta ti je to, neki strip? Ma to je neki science fiction, garantujem. Science fiction? To je roman moje mladosti. Ja sam mislila da je neki priručnik iz metalurgije. Sonja mora da čita ljubavne stvari jer piše ljubavni roman. Davide, ne lupaj. Piše i to sjajno, ja sam čitala. Možemo da postanemo slavne kao sestre Bronte. A kako se zove to tvoje remek delo? Zaljubljeni policajac. Znači, ja sam glavna ličnost, lepo. Samo moj ljubavni život je rava nuli, zahvaljujući vama. Zato si se 4 puta ženio. I imaš nas ovoliko. E, ja sam ukrao jedan list iz romana. Hoćeš da pročitaš? Čekaj, da vidim šta ona to piše. Davide, zadavit ću te. Ljubio je dugo po vratu, spuštajući se sve niže i niže, preko beline njenog stomaka sve do... Sonja! Ti si ovo napisala? Ma nije to ništa, čitaj do kraja. Čitao sam ja cijelom razred. Samo da te vidim da mi kradeš strane, ubiću te od batina. Ej, ja sam prvu polovinu romana fotokopirao i prodajem klincima. 10 dinara strana, ide koala. Skloni mi ga s oči, ubiću ga, skloni mi ga s oči. Pa šta vam je? Mali mi je džeparac. Mali ti je džeparac, a moj je veliki. Sonja, sedi. Dosta više o tome. Nemoj da večeramo. Je leglo ono čudovište? Sad ću. Sad kad dođu Ana i Saša. Da. Da reorganizujemo zatruženje. Malo, dečice, da mi pomognete veliki. Naravno. Ja perem sudove. Dobro, ti pereš sudove sve. Neću da spavim dok mi ne pričaš priču. Ajde, molim. Tako smo i sine opkolili sa 3 strane. Ja sam bio iza ugla. Sam. Čekam. Kad su istrčali iz banke, oni pravo na mene. I šta se onda desilo? Ja sama njih trojica. U padu zgrabim revolver, počnem da pucam. Dum. Tata, telefon. Mame. Ma, to je... Šta kažeš? Šta se dogodilo? Čestitamo sina. Bravo! Bože, Boško, ti si stvarno nepopravljiv. Dobro, dokle misliš da praviš tu decu? Dok mogu da stoji na nogama. E, svaka ti čast. Slušaj, svuda u svetu opada natalitet, a kod njega raste. Znaš i sama da je on uvek tvrdio da decu voli najviše na svetu, voli čak više i od rođenih žena, čini mi se. Pa dugo se nismo videli, kako si, kako živiš, kako deca? Sve u redu. Kako živi, živi kao car. Kao car. Smo kupile kuće, plaćamo uredno alimentacije. Svaki čas ti su neki pokloni. Ma ajde, pa ja bi tako. A ti, Boško, uopšte i ne znaš koliko si ti srećan čovek. Veruj mi. Aha. Da, veruj mi, ja bi stvarno volela decu da sam na njegovom mestu. Pa zar nije tako? Da možemo malo i mi da se posvetimo toj deci, porodici. Pa meni da pričaš. Ali da uživamo, razumeš, on ne vredi. Pa toliko radimo. Pa ja, na primer, ja ne dižem glavu. Ja te potpuno razumem. Potpuno. Ja, Boško, sad pamet u glavu, nemoj da bude kao sa nama. E, da, ne. Obrati pažnju na Anu, posveti joj se, izvedi je negdje, otiđite negdje na odmor. Moraš. Ona je sad u jednoj zaista specifičnoj situaciji. Mm-hmm. Da. Prvi put rodila. Da. Znaš šta, ako je u pitanju novac, tu nema problema. Ma nikom ne kaže. Ne.
Sve u redu. Jo, još samo kad bismo imali vremena pa da svi ovako zajedno sa decom, razumeš, odemo na jedno krstarenje po Mediteranu. Ja, to bi bilo fantastično, nemaš pojma kako je lepo. Evo, ja sam pre 3 dana došla iz Izraela, znaš? Pa to je divno, ali ne vredi, meni to ne vredi ništa jer ja idem samo da radim, ja to. Ja ne mogu da uživam, razumeš? Molim te, Bosko, povedi računa o deci. Ona su da najgorem dobu. Yes. I ne znate koliko je procenat dece narkomana u Južnoj Americi. Ajde, da kažeš, da svaki 60 cm volim jedan narkoman. Ej, da ja užas, pričala kod nas koji je porast maloletnih delikvencije. Vi ste mali i nesvrstaš. Ti zaista ne svrstaš koliku si obavezu preuzeo na sebi. Da bi nije jasno. Kad sam prošli put videla decu... 5-6 mjeseci. Tako su mi delovala nekako bledo. Ma stvarno? Znaš šta, Boško, ja ću ti naći kuću. Boško, moram. Moram da ih vodiš na razmislam. E, to je dobro. Moraš, ne. To je odlična ideja. U ostalom, ja mislim, Jani će to prijati, jel tako? A i ovo malo. Kako se zvaš ovaj mali Saša? Aleksandar se zove. A mislim da će i tebi to prijati. Izgledaš tako loše, tako si ubledao. Ja mislim da bi ti trebao da se zakažeš kod doktora Petrovića, da te pregleda onako skroz, naskroz. Jao, deco, što je kasno, znaš šta, ja moram ovoga trenutka da krenem. Imam sutra rano kolegijum, a nisam još ni pogledala materijal. Molim te, pozdravi, decu, vidimo se. I ja moram idem za Harare, znaš, putujem tamo simpozijum u ishrani deca u nomadskim uslovima. Poljubi Anu i deco, čao. Ideš i ti, Natalija? Idem, ja sutra u 7 ujutru imam suđenje. Molim te, javi ako ti nešto treba. Ćao. Izvolite račun. Tebe pažljivo. Očekuje se prenos veće količine narkotika preko granice sa Bugarskom. Ne znamo tačno preko kog graničnog prelaza će pokušati šverc i zato moramo da pokrijemo sve prelaze. Rasporedit ćemo se i zajedno sa carinicima kontrolisati putnike i robu u narednih 10 dana. Simitrijeviću, ideš u Dimitrovgrad, Simić u Bosilegrad. Šefe. Šta je? Ja ne mogu. A zašto ne možeš? Opet se porađa. Žena mi se porodila. Sutra izlazi iz bolnice. A nema pojma s djecom. Pa sam teo da vas najljubaznije zamolim za nekoliko dana odsustva dok se ne snađe. Ona nema pojma. A ti imaš. Tačno.
Njoj je prvo, a meni peto. Trojka iz fizike, pred vama je novi Einstein. Ne mogu da učim od vas. Ovaj kmeči, ja zna svira ti. Od kako si došla Urlaša, ja sutra imam kontrolni iz matematike. Uči, Ana, uči, opet ćeš dobiti ket. Zašto? Zato što si glup. Jel je čuješ, tata, opet me zeza. Ma vi niste normalni. Taman je zadremao dva sata, ga uspavljujem. A gde onda mama Ana? Na probu. Ide na turneju dve nedelje, a ja sam jedva iščupao 7 slobodnih dana. Poludeću. Dobro, tata. Mogu ja da pričavam Sašu dok se mama ne vrati sa probe. A ti, recimo, izađi negdje. U kafanu, na primjer. A s kim ja da izađem? Sam. Ja sam i uče bio sa društvom. Bio si li lud? Opet će se napiti. Šta ti je, pili smo samo kolu i pričali viceve. Kakve viceve? Erotske. Ti će da me uništiš. Mogu neko da te čuje. Svi su čuli, smijeli su se ko ludi. Znao sam da će neko da mi dođe glave, ali da će to biti rođeni sin, to nisam znao. Dobro, sve ću dobro. Tata, možda je gladan. Nije luda jedu tuhjeni. Možda je žedan. Ili mokar. Koliko se ja razumem u malu decu, to je nerešiv problem sve dok ne progovore. Napojio sam ga kao Kamilu pre 5 minuta. Pokušam da ga nakranim već 10, a presvukao sam ga pre... Misliš da je u pitanju mleko? Možda je rađe 14, najbrže što možeš. Kod vas drugo je pitanje života i smrti. A to je ovaj mali Saša, ovaj što se tek rodio, da? Pa čestito. Hvala, hvala. Samo požuri, molim ti. Pa ja bi poletao da mogu, ali nemam krila pa ne mogu. Ja sam mlad čoveč, alo, ej! Ja nemam iskustva, ej bre, pa ja ne znam sa decom! Zdravo, Riđi. Gdje si drpio taj televizor? Nisam drpio, majke mi, nosim ga sa opravke. Pričaj ti to nekom drugom, za mnom. Pa, gdje? U prostor! Gdje? Upadaj! Edi bre, čoveče, sad sam se preznojio. Pomislim šta ako si mi ostavio dete. Ja sam bre bez iskustva, gađe puno da. Šefe, nisam ukrao majke mi. Teraj u policijsku stanicu pa ćemo posle dalje. Mami, čekaj, pa ja ništa nisam skrivio, zašto mene vodite u policiju? Molim te, pa šta sam skrivio? Ko je ti, njega hapsite, ne mene ljude, na radnom mjestu. Šta je ovo? Šta je? Policijska stanica ili jaslice? Pojma nema me, on je moje dete. Šefe, doveo sam ovoga. Drpio negdje televizor. Sam sam došao, kunem se, ovo je televizor onog Ilića sa Portirnice. Popravio sam ga i taman sam krenuo da ga vratim. Iliću! Iliću! Izvolite, druže šefe! Iliću! Da li je ovo tvoj televizor? Izgleda da jeste. Majstore, je li sve u redu? Ma, radi ko nov, samo da ga uključiš. Ajde, pođi, da ti plake. Hvala na vožnji. Izvini. Ovo smo rešili. A šta je sa detetom? Dete je moje. Tvoje? Ako je tvoje, šta traži kod njega? Dao sam da mi ga čuva dok idemo u akciju. Ideš u akciju s detetom u naručju, pa jesi ti normalan? Šta će ljudi da misle o našoj službi? Da te vidim ujutru u 7 u mojoj kancelariji? Šef, ja sam na bolovanju. Ajmo. Dobro, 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 deco. Srđane broj 5, kabanera. Ana,
izvolite. Može. I. Šta je ovo? Pa zar ne vidite, čoveče, da probamo? Pardon, pardon. Samo vi radite. Dobro, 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 dobro. Mir, mir. Idemo, molim vas. Ana, punim glasom. Srđane. I. Šta je ovo? Cirkus? Ana, mi nemamo vremena za gubljenje. Ovde se radi. Radi! Za 15 minuta mi smo na sceni. Mi smo pred generalnom. U čemu je problem? Ne mogu. Tadiću, molim vas, objasnite ovom kretenu da je upis za dečiji hor u Radio Beogradu. Ana, hvala. Proba je gotova. Za 15 minuta, svi na scenu. Da li si ti normalan? Si ti svestan šta si uradio? Hoćeš da mi uništiš karijeru? Mali je gladan, a neće veštačku hranu. I znaš koliko ja čekam, Carmen. Praviš mi scene ovde pre turneju u Italiju. Pa celo pozorište da mi se smesa. Majka mora da doji svoje dete. Majčino mleko je najbolja hrana. Ana, zovem vas maestro. Dolazim. Završili smo. Neće se pojaviti. Ovo veštenje je sigurno. I sam znaš da moramo da čekamo. A znaš ti da mi je žena na turneji, a deca sama, ko zna šta radi? Naređenje je naređenje, molim. Ovaj kruži naš je. Ptičica uletela u kavez. Spremite se. Pazite na moj znak. Thank you.
Posle, ajde, ajde, radiš ovde? Pa neću da zaspe ako ga ne ljuljam. Nisam video tako malo, a tako bezobrazno dete. Nija. Ajde u krevet. E, javljala se mama Ana. Kaže, veliki uspeh. Produžili im turneju 3 dana. Baš lepo, sine. Ja sam dobio nekoliko slobodnih dana. Ajde sad na spavanje. Ajde. Ajde. Inoš mi nisi dovršio priču. Skoro nisam sreo tako malo, a tako bezobrazno dete. Nija. E, ja svima pričam da si najbolji otac na svetu i nemoj tu da me se mrštiš. Dobro, zinu toga. A gde smo nastali? Ti se okreneš, ne znajući da ti je prišao sa leđa. On puca, tebe me tako trzi, ali ipak uspeš da se baciš na zemlju. Prebaciš pištolj u drugu ruku. I... Evo, Davide. Tata, šta ti je? E, nema ništa, zinu, nema ništa. Tata, ti si stvarno ranjen. Tata, evo kafica i doručak. I novi. Šta želiš za ručak? Piletina, šnicle, grašak, supa. Davide, molim te, uštini me. Miran budi, nema pomeranja dok ti ruka ne zraste. Sale, kaži tati dobro jutro. Dobro jutro, tata. Eto, ne znam da li sam živ ili mrtav. Živ. Ajde, pustite ga da se odmara. Sve mi se više čini da sam mrtav i da je ovo raj. Ovo moje srce neće izdržati. Ajde, sad ću sam. Zakasnit ćete u školu. Kakvu školu? Danas je nedelja. Nedelja? Ovo me je sasvim poremetilo. Osjećam se dobro i nemojte toliko da brinete. Već ste mi izlečili. Gotovo je! Ozdravio je! Proglašavam prekid vanrednog stanja. E da, tata, sutra moram da odnesem pare u školu za ekskurziju. Vaš? Ajde, ćao, idem na kališ. Čekaj, čekaj, moram i ja do kralja. Ćao, tata, dobro se odmori. Ej, tata, imam nešto važno da ti kažem. Kaži ću. U petak sam razbio prozor u školi i učiteljica je rekla da u ponedeljak odneseš pare da se opravi. Prozor? Da.
Dobro si, ne odneću. Hvala ti. Pazi ruku. Rekao sam ja da si ti najbolji tata na svetu. Ajde, čao, dok da vozim bicikl. Kuda ste krenuli svi? A supa, šnicle, pomfri? Meni nešto kažeš? Ma ništa, ništa. Mislio sam da ste svi otišli. A to. Slušaj. Evo ti Saša. Pazi ruku. Tata, ja idem sa Dejanom na Adu i doći ću kasno. Dođi ti, ljubim. Nemoj da ustaješ. Ćao. Znao sam da ovaj raj neće dugo trajati. Šete, može li se? Napred, Simiću, napred. Pa vi ste se ponovili, a? Aha, kao što vidiš, modernizujemo se, Simiću, automatizacija, a što je više tehnike, to je manje zaposlenih, Simiću, tehnološki višak. Ali ovo čudo ne može da vata lopove. To je tačno. Mada, samo delimično, ovo čudo kako ga ti zoveš, može međutim da nam kaže gde je taj lopov koga treba da uhvatimo. A pored toga može da nam pruži važne podatke o našim radnicima. Evo, ja otkucam Simić B. A što baš ja, šef? I šta dobijem kao informaciju? Ovog meseca bio si na bolovanju... Pa vi znate, šefe, da mi... Lako, Simiću, doći će na red i ruk. Lako. A u posljednje 3 godine, kako ovdje piše, ti si više bio na bolovanju nego na radnom mjestu. To je zbog dece. Zbog dece. A jedini si muškarac u istoriji naše službe koji je koristio trudničko bolovanje. Pa vi znate, šefe, da je to po zakonu moguće. Znam, Simiću, znam. Da? Za tebe. Iako sam rekao da se ovaj telefon ne koristi u privatne svrhe. Skrati. Skratit ću. Jesi mi rekao da mi ne zovete na ovaj... Ko? Gde? Kad? Šta se dogodilo? Kidnapovali su mi dete. Odmah pošalji patrolu u stan Boška Simića. Kod Boška? Da, našeg Boška Simića. Kidnapovali su mu dete. Dete? Blokirajte aerodrom, železničku i autobusku stanicu. Ko je počinilac? Ko? Otkud ja znam komu je kidnapovao dete? Sad čekaj, Boško, možeš i da pretpostaviš ko je mogao da izvrši otmicu? Žena. Ne? Rođena žena. Stani. Zaustavi sve. Sve? Da, sve. Nema otmice. Žena, a? Žena. E vidiš, Simiću, ja to neću da dozvolim. Zakasniš li još jednom minut na posao? Odeš li još jednom na bolovanje? Uđeš li još jedan put u stanicu sa bebom u naručju? Možeš odmah da siđeš dole po uniformu pa na ulicu. A ukoliko ti se patroliranje ne dopada, možeš da uzmeš i radnu knjižicu. Bez obzira na tu ruku. Ponovi. Još jedno, molim te, ponovi. Ana je uzela Sašu. Dobro. Pokupila sve svoje i njegove stvari, sela na taksi i otišla. I poručila ti je da je ne tražiš. Je li ponela ona one švajcarske konzerve sa mlijekom? Nije. Pa ona nije normalna. Znali da to mlijeko ima više kalorija nego njeno. Zašto niste pozvali miliciju? Zvali smo. Koga? Pa tebe smo zvali. Boško, molim te, smiri se. Da. Ona je uzela svoje dete, to je njeno pravo, ali tako? Tako je, tako je. Da vide, idi vidi ko zvoni. Kako će ona sama kad nema pojma sa decom? Pa naučit će. Nisam baš siguran. Ti si monstrum, Boško. Strašno šta si mi uradio.
Idemo mi, Davide. Pa šta je? O čemu se radi? Ovaj slučaj je nepoznat u medicini. Ja sam konsultovala najpoznatije pedijatre. U čemu je problem? Dete me ne podnosi. Sve zbog tebe. Zbog mene? Pokrenuo si dete protiv mene, Boško! Čekaj, Ana, pa to je beba. Ništa još ne razume. Varaš se. Ti si ga naučio, on sve razume. Mene dete ne podnosi. Kako ga uzmem u ruke, počne da plače. Plače danju, plače noću, ja ću da poludim. Ega, meni lutku moj. Jel vidiš? Pa daj ga meni sad, daj ga sad meni. Pa zašto ga ne uzmeš? Vidiš šta si mi uradio od deteta, Boško? Ja. Ti. Ti si kriv za sve. Ti si učinio da me dete ne voli. Ja večeras imam predstavu, on plače ceo dan. Pogledaj me na što liči. Ne mogu minut da se odmorim. Ti hoćeš da mi upropastiš karijeru. Hoćeš da budem domaćica, jel? Neće moći, Boško. Iz ovih stopa idem kod advokata i tražim razvod. Ana. Ne voliš ti mene, Boško. Voleo si me jedino dok sam bila u drugom stanju. Šta sad? Uniforma, pendrek i u patrolu. Jedino da promeniš posao. Ko će meni hteti da da posao? Znam ko će morati. Da, neka uđe. Radmila, iznenađenje. Uđi, Boško. Sedi, odmah ću ja. Zorice, molim vas, za 10 minuta svi direktori sektora da budu u mojoj kancelariji. Da, i recite Joviću, neka mi se odmah javi. Jo, dobro je što si došao i onako mislim kako da ti doturim ovu alimentaciju. Znaš šta, užasno sam gužve jer putujem za 2 dana. Halo? Pa dobro, Joviću, kakav ste mi ovo ugovor podneli? Neću ništa da čujem. Hoću za pola sata novi nacrt ugovora na mom stolu, jel jasno? Jao, moj Boško, jel vidiš ti ovo? Takvo je vreme došlo da ne mogu ni na koga da se oslonim. Sve moram sama, sve. Znam, znam. Ma ne znaš, Boško, ne znaš. Ja ovde vodim računa o 5000 zaposlenih. Moram svakog meseca da im obezbedim posao, platu, penziono, socijalno. A ti vodiš računa samo o 5 dece. I još ti svi pomaže. Ali ako ti propadneš, pritrči država. A ja... Ja ako propadnem, nema ko da mi pomogne. Ti to meni, Boško? Ti znaš da na mene uvek možeš da se osloniš. Da budem iskren, zato sam i došao. Postao sam tehnološki višak. Čekaj, šališ se ili ozbiljno govoriš? Govorim najozbiljnije. Šef neće da toleriše moje zakašnjenja i bolovanja. Mogu da budem jedino pozornik. Jao, Boško, ne znam šta da ti kažem. Da si bar arhitekta ili građevinac, moglo bi. Otvaram gradilište u Izraelu, u Južnoj Americi. A ovako pravnika imam kao šaše, ne znam čoveče šta ću s njim. Da, stigli su. Molim vas, neka sačekaju samo trenutak. Moram da razmislim. Jel ti znaš da radiš sa kompjuterima? Ne znam. Znam sa ljudima. Takvi, nažalost, više nikom nisu potrebni. Ali čim se nešto pojavi, javit ću ti. Da se ti izvini, molim te, stvarno imam obaveza.
Gledam te kako sijaš. Opet si uspjela. Misliš na ovo gore? Mm-hmm. Ništa jedna obična, rutinska stvar. A dobro, zašto se ti ne javljaš, a? Zvao sam te nekoliko puta, ali te nije bilo u kancelariji. Čak sam ostavljao i poruke. Jeste. Priznajem da imam toliko posla da ne stižem da dignem glavu od stola. Postala si poznati advokat. Pa jesam, Boško. Hvala ti, Vera. Ali ti vrlo dobro znaš da to nije došlo samo od sebe. I znaš koliko sam truda, rada i odricanja u sve to uložila. Da smo ti i ja ostali zajedno, ja to nikad ne bih postigla. Pa trpeli bi brak i deca. Eto, sad je sve u redu. Nego tebi je uvek nedostajala ambicija. Ti si se zakopao u tu tvoju policiju i ne mrdaš, ne napreduješ. Pa imao si sve šanse da postigneš mnogo više u životu, Boško. Šta, zar već? Evo, baš mi je žao. Mogli smo bar kaficu da popijemo zajedno, ali evo imam sljedeće suđenje za 3 minute. Javi ako ti nešto treba. Molim te. I poljubi decu. Izvini, jesi ti možda nešto hteo? Ne, samo se svratio da te vidim. Hvala. Zdravo. Dakle, neverovatno koliko ste svi porasli. Pa koliko se mi to nismo videli? Dugo. Godinu dana. Godinu dana? Ako je dobro. Ma je to moguće? Moguće. Jo, stvarno imaš pravo, jo. Jo, vidi, Stašić, luče moje slatko. Ne, Boško, tebi čovjek može samo da zavidi. Stvarno, živiš mirno i u idili. A imam tolike probleme, deco, tolike probleme da je to užas. Šta ćeš kad je život nekom majka, nekome maćeha? Mislim u figurativnom smislu. Šta ćeš, neko ima sreće u ljubavi, a neko u kartama. Deco, ajde na spavanje. Ujutro idete u školu. Neć. Ajde. Evo sam što. Ja Ćao, mama. Ćao, sine. Ćao, Makine. Ćao. Ćao. Dobar. Ćao, sine. Ćao, sine, majken. Javi mi se nekad. Oće, sine, oće. A mi smo kraj sveta. Oće, ne brini. Tato, daj mi Sašu. Neka. Daj mi Sašu. Pazi glavicu. Jao, kako zna sa decom, Jasnica. Laku noć. Laku noć, sine. Laku noć, sine. A ova kravata Kardenova je za tebe, izvoli. Chanel parfum. A... gde je Ana? Otišla je. A gde je otišla? Napustila me. I ona. Vi sve odlazite, ja ostajem sa njima. Napustila te. Dobro, samo nemoj po običaju, molim te, da padaš u malodušnost. Napustila te, napustila. Nije ti ni prvi, ni posljednji put. Molim te, ti si potreban deci. Ti si muškarac, jak, čvrst, stabilan. I tačno znaš šta hoćeš, jel' tako? Nisam baš siguran. Kako nisi siguran? Izgleda izgubit ću posao. Mogu da budem jedino policijski pozornik ili na berzu. Molim te, to nisi smeo da dozvoliš. Morao si mnogo više da se trudiš na poslu. Molim te. Kako da pravim karijeru kad sam svaki drugi dan na bolovanju zbog dece? A, to nije opravdanje. Izvini, upornošću se sve postiže. Molim te, kako sam se ja godinama pela stepenik po stepenik. Cap, cap, cap. Molim. Dok sam ja čuvao decu. Jao, ne budi patetičan, nemoj meni govoriti o deci. Meni, ekspert Ujedinjenih nacija za decu Afrike. Uostalom, ako hoćeš, ja ću se žrtvovati, molim, ja ću povesti Jasnu sa sobom. A Jasna mora da vežba. A ti stalno putuješ. Neka vežba u avionu, brodu, vozu, šta fali? Vera, ti si neozbiljna. Pa dobro, povešću onda Davida. Davide. Mama hoće da te vodi u Afriku. Nisam luda, me pojedu lavovi. E daj, Davide, pa ne priče gluposti, kakvi sad lavovi? E pa idi ti u Afriku, ja se plašim i lavova, i krokodila, i nilskih konja. Nilski konji su bili od i budalo. Znaš šta, oni su se već dogovorili. Pa ako vi hoćete, žrtvovat ću se, ići ću. O, kao Jovanka Orlenka.
Šta? Spalit će ga na lomači? Ne, ne, skuvat će ga crnci za ručak. Uješ. Mnogo vi znate, ženke. Boško, ja sam maksimalno spremna da se angažujem oko dece. Evo, čim se vratim iz Afrike, dogovorit ćemo se. Pre nego što odem na moje zasedanje u Bar... Ne, da vam kažem nešto važno. Ja sam spremna. A šta je, kuda si krenuo? U Afriku. Rešio sam da se žrtvu. Molim? Ja sam dobrovoljna žrtva cijele porodice. Pa ako treba, neka me pojedu i lavovi. I tako ga je sud osudio za to krivično delo na 5 godina strogog zatvora. Ajde, sine, spavaj. Tata, jel ti mene nikad nećeš ostaviti samog? Nikad, sina, ne boj. Ej, tata, ja te volim najviše na svetu. I ja tebe, sine. Laku noć. Laku noć, čao. Radiš ti? Računam čini koliko nam je para ostalo do kraja mjeseca. I? Nekako ćemo se provući. Ali ako odem u pozornike, ko zna? Moram s tobom nešto da razgovaram. Pa nemoj sada, sine, kasno. Možemo i sutra. Ne možemo sutra, moram sada. Ja čekam bebu. Ne razumijem čiju bebu čekaš. Pa moju. Ja sam u drugom stanju. Čekaj da dođem sebi. Izvini, ja u tebi gledam dete. Stvarno. To je za tebe sasvim normalno. Mada nije baš sasvim normalno. Ali šta je tu je? Čestitam, sine. Da mi čestitaš. Čestitam ti, dete. E, molim te, nemoj da plačeš. Nemoj da plačeš, ja sam kriv. Ja sam za sve kriv. Mislio sam da je dovoljno ako kupim knjigu seksualno vaspitanje u slici reči. A nisam o tome razmišljao. Nemoj da plačeš. Ja sam kriv, apsolutno ja sam kriv. Nešto ti nisi kriv. Ja sam pogrešila. Ja sam kriva za sve. E, Boško, Boško, Boško. Šta uradi čoveč? To zaista nije smelo da ti se dogodi. Pa meni se nije ni dogodilo. Ali ti si kriv što nisi pazio. A molim te, kako si mogao to da dozvoliš? Pa morao si da paziš. Ja jednostavno ne mogu da stignem na sve strane. Ne može da stigne na sve strane, ja mogu da vodim računa o polovine afričke dece, a ti ne možeš svoje rođene. Ajde, molim te, ja mogu da vodim računa tamo onih 5000 radnika. Sigurno. Tebe treba dići tužbu. Uspio si da upropastiš jedan mlad život, a možda i dva. Ju, daleko bilo, nemoj, molim te. Ne, znate šta, mi ćemo uzeti stvar u svoje rođene. Molimo, pa ne. Moramo, hoćemo. Jasno je, det. Siroto, dete, kad samo pomislim. Pa dobro, Boško, molim te, osvesti se, čoveče. Šta ti misliš konkretno da uradiš? Šta? Ništa. Ništa. Kako ništa, pobogu, čoveče? Kelner, svima po piće. Ti poludeo? Što, on je normalan. Pa šta ti je, Boško, pa nećeš valjda da častiš u ovoj situaciji? Častim nego šta. Postaću deda. Jo, Boško. Jo, crna Vera.
Ćao. Ginekološka Kušovska, brzo. Kod vas je uvek pitanje života i smrti. Jel da? Molim? Nisam čula. Pa ne, ja sam vozio tvoju mamu u porodilište kad je ona, bila ona frka, se sećaš? Sećam, samo to nije bila moja mama, nego mama mog brata. To je ono što se tada rodio. A, vi ste stvarno neka komplikovana porodica. A, ti si mlad i neiskusan. Pa, jes. Časna reč, znaš šta mi se desilo pre neki dan? Povezam jednu finu stariju gospođu, žena kaže da stanem pored kioska da kupim burdu. Ja izađem iz kola, žena se bazi za volan i zapali. Zamisli? Kako si onda našao kola? Ma našli ga panduri sutradan. Baba vozila dok je bilo benzina pa ostavila. A gdje ti kao toliko žuriš, hm? Ono kao, zini da ti kažem. A ne, mislio sam sednemo negde da popijemo kafu, taksirao sam cele noći. Možda neki drugi put, danas žurim. Voliš ti njega? Voli. A on tebe? Mislim da i on mene voli. Dobro, jesi razgovarala sa njim? Na putu je. Slušaj, Jaci, da tebi kaže nešto, tetka Smilja. Možeš da ostaneš ovde, evo, možeš i da prenoćiš, ja sam noćas dežurna. Pa ćemo ujutro ti i ja o svemu da razmislim. Ha? Važi. Važi. Da, Jasna Simić. Moja Jasna. Nije došla kući od juče popodne. Tražio sam je kod svih drugarica. Bio sam na akademiji. Ma ne, majka je na putu. Zvao sam sve policijske stanice, nije privedena. Ajde, molim te, ako nešto saznaš, javi mi. Šta je što čekati? Zakasnit ćete u školu! Ja danas ne idem, štrajkujem dok se ne pronađe Jasna. A ja se solidarišem. Kako možeš da nas teraš, a da ne znamo ni da li je živa? Tanja, ne lupaj. Davide, spremaj se. Ne idem ja! Nisam ja, kako se to kaže, Sonja? Štrajk breher. Da, to. Dobro, dečice, ako je tako, onda me pažljivo slušajte. David ostaje ovde, čuva Sašu i služi kao centrala. Vas dve, bez razdvajanja, kafići i parkovi. A i ovo i ja, korima ulicama. Javljanje svaki sat. Jasno? Jasno. Ma nemoj da paničiš, bre, ostala je kod dečka, ja kad ti kažem. Lako je tebi da popuješ. Nemaš tih problema. Tih možda i nemam, ali ovaj basic, bre. Za dva dana ispit ja pojma nemam kako ću da položim, nije mi jasno. Ako ne položim, zna se. A ti im ne učiš. 125, javi se. Šta je? Da! Poruka za Boška, Jasna je kod Smilje. Šta sam ti rekao, viš da je kod Smilje? Kod Smilje. Gde, jel stižu vatrogasci? Kakvi vatrogasci, šta će vatrogasci? Pa sam režu i mjerdojnima, samo što nije skočila, požurite. Jasna, Jasna sine. Odlučila sam. Šta si odlučila? Bićeš deda. A? Pametnice moja. Idi kući, imam posla. Dobro, vidim se. Ajde, Jasno, poslušaj tata. I da uzmeš one vitamine. Hoću. Ajde, Miljo. Odmaraj se. Hvala. Napravite još jedan korak. Bacit ću. Lako, ne pomeraj se.
Pašćeš. To i hoću. Nemojte prilaziti. Ubiću i sebe i dijete. Molim te, budi razumna. Sve će se srediti. Ja ću se ubiti. Ja ću se ubiti. Mislim na dijete, ono ništa nije krivo. Zašto hoćeš da žrtvuješ dijete? Nemojte prilaziti. Bacit ću se. Pomisli na one kojima si potrebna. Na one koji te vole. Mene niko ne voli. Na ovoj zemlji za mene nema života. Ako se ne ubijem ja, ubit će me otac. Ako me ne ubije otac, ubit će me braća. Ne plaći. Ne plaći, molim te, polako. Sve će se srediti. Evo, ja sam spreman da uradim sve. Samo kaži. I našeg hrabrog spasioca. Molim, prekladite se po ulici. Boško Simić. On je otac. Recite, zašto ste želi da oduzmete život sebi i ovom mladom stvorenju? Bilo je nekih problema, no sad je sve u redu. Još jednom je ljubav, dragi gledalci, triumfovala i pobedila sve prepreke. Poželimo sreću mladom paru, a mi idemo da vidimo kako očevici komentariš ovaj događaj. Hvala, recite. On je. Bravo živo, zete! Sad ćemo lijepo svi kući. Kada je? Da ga prebačim sam. Učina, brate, zovi taksi. Taksi! Pa pođi po njega. Hvala ti što si nam spasio, sestra, a sad ćemo lijepo, polako, kući, spontano. Opušti se slobodno. Ajde, slobodno. Svaka vam čast. Sve sam vidio. Ja ni lud ne bi smeo se popit gore. Čestitam na hrabrosti. Čestitaj i bebu. I ovo je vaš? Čoveče, pa vama se svakih nedelju dana rađa po jedno dete. Ne, pa ljezgajno, vozi u Dobanovce. U Dobanovce? Ma kakvi Dobanovci? Šta je ovo, ljudi? Spasao sam vam sestru. Prvi put u životu vidim. Molim vas, objasnite im. On je potpisao, imam papir. Ma 100% znam čovjek, ima 4 žene i 5 dece. On? Kako istina? Jeste. Ali da vam objasnite, molim vas. Obećaj da će da me oženi, sve je potpisao. Ništa nisi vidio, ništa nisi čuo. Pravo nazad u gradi, niko mi ne riječi, ako ti je stalo do glave na ramenima. Ajde. Ništa nisi vidio, ništa nisi čuo. Dobro mi došao, zete. Znači, kad smo se valali, bolje ikad nego nikad. Ajde, drmi jednu snogu dok žene ne spreme sofru, pa da mesrem. Ali, gospodine... Poslije priča, poslije. Sad popi. Ne pijem rakiju. A rakiju ne voliš, a da praviš djecu voliš. 4 je do sad prevario tata. Aha. Sve su to bile zakonske veze. I kad je već izgledalo da mladoj ženi i njenoj bebi nema spasa, kada je tragedija bila na pomolu, pojavio se hrabri spasilac. Ljudi! A bilo je nekih nesporazuma. Ovo je tata, Tanja, pogledaj! Javlja Sonja brzo! Tata je spasio jednu bebu i jednu ženu. Otac deteta. Vidi! I tako je, praćena aplauzima, mlada porodica otišla svome novom domu. Ura! Dobili smo još jednog brata! Sonja, brzo, ovo mora da se oni. Ne sklanjaj ove svinje, pogledaj što napraviš sam. A što ja? Pa ti, Davide, Niko. Evo kokice. Ajde, pomozi mi, brzo. Ajde, Jado, odluči da prestane ovo mučenje. Vode. Dajte mi vode. Ču vode.
Pa zakljeli smo ovna i jagnje i jare i prase i dobit ćeš da ti srce ište samo da potpišeš onu knjigu. Ama ljudi, 100 puta sam rekao da dete nije moje. A ovo, šta je ovo? Je li ovo ovdje tvoj rukopis? Jesi ti ovo potpisao? Jesam, ali da bi je sprečio da skoči dole. Dobro, dobro, dobro. Šta te košta da ga priznaš? Budi čovjek. Kako da ga priznam kad dete nije moje? Budi! Pazi ga dobro! Staje, neće. Ne pristaje, a? A da ga bačimo na muke, da mu nabijemo koji ekser pod nokte. Nijesmo mi Turci, janičari, tata. Da mu puštimo malo krv, da se opameti. U, tata, gori si od Bajazita. Kad je obraz u pitanje, spreman sam na sve. Da se ja pitam, ja bi njega oprljio oko ovo prase, pa bi pristao. Vi mladi, isti. Jesi li mu nudio auto? Čuo auto. I auto, i kuću u Sutomore, i plac u Mali Mokri Lug. Sve to? E, dosta. Nećete vi mene da slušate. Da ga mučimo malo. Malo. Tata. Znamo te, prečeran ćeš. Rekla voda na valove, oja vole, zelene more. Kad je tekla, sećela, oja vole, zelene more. Evo, donijela sam ti se, okrepiš malo. E, baš ti hvala. Već sam pomislio da odavde neću izvući živu glavu. Braćo, ide, ubila bi me. No što, žal mi je što ovako sve bino. Nijesam imala drugog izbora, veruj mi. Znaš, ovo mi je treće. Treće? Uh-huh. Sad, alali ili ne alali, to je što je, nego... Dobro se čovjek dopadaš mi se. Možda najbolje me ženiš. Ja sam čovjek u godinama. Imam već 5 djece. Petro? Gdje je Petro, tu je 8. Bogati su moji. Ti mi ne treba da se udaš za pravog oca svoje djece. Kako kad on neće? Možda ja mogu da ti pomognem. Da ga malo pritisnemo. Sve je počelo kad se pokvario televizor. Kakve veze sad ima televizor? Ima, ima. Braća pozvala majstora, on došao, popravio jedan put. Televizor se opet pokvario, on došao drugi put, pa... Treći. I onda smo kupili nov televizor. Djeca isti on, sve riđi. No dobro, idem ja sada razmisliti do jutra. To je to. Ova kuća ovdje. Ali ja ne mogu dalje. Zašto? Onda nas čekaju ovdje i ne mrde. Ajde, idemo.
ništa nisam vidio. Ništa nisam vidio, ništa nisam čuo. Stani! Vidi ga koliki je, šta ćemo sad? On je kuća, ovo je tele! Najbolje da se vratimo kući. I da ostavimo tatu ovdje. Ne dolazi u opci. Šta da radimo? Čitao sam u jednom romanu da psi ne napadaju malo deci. Odalo, to je u romanima. To su civilizovani psi, lesi. Veli očnjak! Ova je seoska džukela, pošli nas u jednom dahu. Nemam spojnje. Psi ne napadaju malo decu. Psi vole malo decu. Ti si dobar pas. Ti si pametan. Ja sam ti prijatelj. Ti nisi seoska džukela. Ja znam da ti gledaš televiziju. Gledali si lesi se vraća kući. Ti si pametan kao les. Hajde, društvo, sredio sam ga, upadajte. Gdje li ga se podreže? Čuješ, tamo je. Tata! Tata, probudi se. Dječice, otkud vi? Došli, vidjeti, spasimo. To je ona slada taksista. Ajde, izlazi. Ne mogu. Vidite ove rešetke. Mora da ima neka turpija. Ajde, brzo, tražite. Ja ništa nisam vidio, ja ništa nisam čuo. Jel? Nismo li sitno? Hvala, tata. Davide! Da povedemo i njega. Ostavi tu džukinu, mi li dolazi vam. Ćao. Tata! Pokreće nam se! Pate i Misulja! Če mi je pušu? Ne, ne pušku, tata! Ajde, drži ga! E, daj me čašu, jasno. Izvolim. Stižu špageti i meso. Super! A te vade? Ma jedno ga pola sata razgovara. Tata, da nije bilo Davida, cijela operacija bi propala. E, dečica, šta bi ja bez vas? Ma ništa, žalio bi se peti put. E, pa nisam mogu da dođem. Ma ne, nije zbog toga. Je, klasična otmica, čoveče, majke mi, jedva smo živu glavu izvukli. Pucali na nas. Čuvam se, pazi se, opet sve ide na mene. Aj, ma dobro, pričat ću ti sve sutra na tenane, aj. Ćao. Vlado, ajde! Ajde, bre, ja sam Vlada! Evo, samo... Još jedan, molim te da... Evo. Čestitam kolegi Bošku Siviću na hrabrosti i efikasnosti pokazanoj u posljednjim akcijama i veliko mi je zadovoljstvo da mu uručim medalju za hrabrost kojom ga je, na moj predlog, odlikovao ministar unutrašnjih poslova. Bravo! Istovremeno predajem kolegi Siviću i rešenje o postavljenju na mesto instruktora za obuku mladih kadrova. Hajde! Čestitam, Boško. A sad, hajde da ti pokažem tvoju novu kancelariju. Izvoli. Izvoli, Boško. Hajde. Evo. Ovo je tvoja nova kancelarija. Hajde. Evo. Ovo je tvoje novo radno mesto i neka ti je sa srećom. Hvala što ti je. Preturi smo ti i ja ovih godina što preko glave, a? I sve to vreme hoću nešto da te pitam. Izvode, pitajte. Ti znaš da se ja nikada nisam ženio. Znam. A ti... Koje ti je to tajno oružje kojim zadobiješ sve te žene? Svako šefe ima svoju tajnu. Mlad nisi, lep nisi, bogat nisi. Pa i pameti što se tiče. Mislim, nisi glup. Ali nisi, brate, ni Einstein. Ali morate priznati da sam bar simpatičan. Čak i ona nesretnica što je htjela da skače. I ona je odmah htjela da se uda za tebe. Tu i nema neke tajne.
Prosto dopadam se ženama. Ma ima tu nečeg. Ali nisi lud da besplatno deliš recept. Sad kad odem u penziju, pozabavit ću se malo više tom problematikom. Srećno, Simac. A da, a kompjuter nije još uključen. Doći će dečko iz servisa. Doviđenje. Ja. Kojim dobro? Zbog kompjutera. Zbog kompjutera? Pa zar ne beše ti specijalista za videorekordere, televizore, a? Širimo delatnost, pratimo trendove, uklapam se. Lepo si se uklopio u moju priču, dođi vam. Nemojte, šefe, nisam ništa uradio majkim, imam ovlašteni servis, dozvolu od opštine, sve papire imam, sve. Nemaš sve papire. Nemaš one najvažnije, one za ceo život. Minja, tu je. Uleteo Detlić sam u kavez. Dođi odmah. Sa braćom. U policijskoj stanici. Našao si meni da bežiš. Izvini. Novčanik, je li te neko moj novčanik? Držiš ga u ruci, čale. Uspaničio si se, ko da ti je prvi? Ja se uspaničio. Ti? Jasne, sve u redu. Sve u redu, tata, samo po vam. Gdje je taj taksi, suncem u kalajsama? Evo ga. Daj gdje, pasni. Skupa daj. Brzo. Pravo u bolnicu. Opet pitanje života i smrti. Tako ne. Čoveče, pa vas je svakim danom sve više i više. Ne smem tolke da vas vozim, nisam registrovan za đačke ekskurzije. Hvala si ti postao duhovi. Dobro, dešta, se obavređate, malo se šalimo. Ne vređaju se, nego su malo nervozna. Jasna, jesi li ponavno Limu? Jesam, tata. Imaš nešto za čitanje? Ja sam je ponela. Dobro si. Je li neko gladan, žedan? Da vam ispričam šta mi se desilo juče. Ćuti tu i vozi. Hoće da nam se porodi u kolima. 6, 4, 10 i 3, 14. Imaš popa što ne nosiš. A to je 13, 6, 8, 14. Šta ti je što si nervozan? Ko da ti je prvi put? Ma nije to ko ja nije. Imaš neko piće? Imam. Daj. Hoćeš da se kladimo, šta će da bude? Ma šta ima da se kladim? Pogađam bez greške. Neću da ti uzimam pare. Ajde u hiljadarku. Sin ili čerak? Rekao sam sin. Da sam stoku da bolje od tog vašeg ultrazvuka. Sedi bre čoveč. Šta ti je, ne mogu da te prepoznam, ponašaš se ko amater. Aj, živjeli. Živjeli. Prosto ne mogu da verujem da ću uskoro postati deda. Dekula. A koliko juče sam bila zaljubljena u tebe. Bila? Mhm. Pa sad je kasno, posto si deda. Dedić. Dekula. Smiljo. Smiljo. Samo da se mačice sredi situaciju u kući. Aj bre, Boško, pa slušam to već 5 godina. Aha. Čestitam!
znači unuk. Pa ne vredi ti da se kladiš samo, rekao sam. Pare, molim. Devojčice. Dve. Dvojke? Čestitam, deda. Neverovatno. Prvi put u životu da pogreši. Slušaj, deda, vodim te sutra na večeru. Od dobitka. Ovo je Dejan, ovo je moj tata, ovo su naše bebe. Da, dobro. Tata, molim te, samo na moment. Tatice, hoćeš da mi pričuvaš bebe na tri dana? Dejan mi kaže da je dobio dve besplatne karte za New York, pa šta je to da propadne? Molim te, molim te. Naravno, sin. Sila si, ćele. Idemo! Doviđenja. Ćao! Srećno, deda! Hvala, hvala. Ajmo, dečice. Smiljo. Ona večera. Može kod mene.